50-ak mladih fudbalskih golmana iz svih krajeva Srbije okupilo se na trećem nadmetanju koje organizuje Kragujevačka golmanska akademija Reflex. Golmani se takmiču jedan na jedan, imamo pet uzrasnih kategorija. Ovde u ovom takmičenju golmani razvijaju sve odlike i tehnike i u savremenom fudbalu, odbrana, znači i šut, i koncentracija, motivacija. Mladi golmani su se takmičili u nekoliko disciplina. Iako je rezultat bio u prvom planu, veoma je važno i njihovo upoznavanje i druženje. Prvi put smo došli u Kragujevac na takmičenju, inače obilazimo celu Srbiju na ovakvim takmičenjima. Značajno je to jer mladi golmani ovo jako vole i oni žive za ovaj dan kada se takmiče između sebe, mogu da pokažu ono što znaju. U njima je ovo interesantno, dosta interesantno, ali isto bitno jako da ta deca imaju negdje da brane, jer ove suparni trenizi radi to im je učenje slova, da nauče slovo A, B, B, G, D, šta ja znam. I posle da krenu, ako nemaju klub, ako ne mogu da treniraju, da rade, da brane, onda to ide više na neku samo učenje branjenja. Mora imati akademiju, mora imati školu, mora imati klub gde će da brane, gde će da pokažu to što nauče. U organizaciji Kragujevačke golmanske akademije Reflex ovog leta će biti održan i četvrti razvojni golmanski kamp. Od 2. do 4. avgusta mladi golmani će usavršavati svoja znanja iz ove zahtevne, ali atraktivne fudbalske veštine.